Nastavljamo o izazovima koji čekaju ministre povratnike. Mislite odmah Zlatibor Lončar. I u pravu ste, lupus in fabula. Ali na konferenciji o lupusu, gde je bio najavljen kao govornik, Lončar se nije pojavio. Za neke iznenađujuće odsustvo, za druge očekivano. Ali tamo je bila direktorka Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. Za razliku od Bratislava Gašića, Lončar je u prethodnim mandatima imao i neke rezultate, ali je svojoj naslednici Danici Grujičić ostavio i mnogo problema koje ona nije uspevala da reši. Šta je ona ostavila njemu? Da li je prošlo vreme kad se ministru zdravlja ne javljaju na telefon? Pitala Dina Cepeljor. Na čelu Ministarstva zdravlja od 2014. do 2022. bio je Zlatibor Lončar. Posle godinu i po dana koliko je tu funkciju obavljala Danica Grujičić, Lončar je opet u igri. Za malo da danas dođe na konferenciju Učinimo lupus vidljivijim u organizaciji Udruženja obolelih od reumatskih bolesti. Tamo su bile pomoćnica ministra i direktorka Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. Moje poštovanje, Dina Cepeljor, Televizija Nova, pošto je bilo najavljeno da će ministar Lončar da bude ovde, onda pitanje za gospođu iz Ministarstva zdravlja. Koja je zaostavština Danice Grujičić i šta će od njenih ideja nastaviti da se sprovodi? Da li će Lončar, uz razliku od Danice Grujičić, da se Siniša Mali javlja na telefon, pošto je Grujičić rekla da se njoj ne javlja? I za gospođu Škodrić, šta je bilo dobro, a na čemu ste radili sa Danicom Grujičić, a kakva se saradnja očekuje sa Lončarom? Šta za Republički fond donosi njegov povratak? Hvala. Izvinite što pitanje nije u vezi sa temom, prenećemo svakako i događaj. Pomoćnica ministra pokušala je da odgovori uz ponavljanje opštih mesta kao što su svakako obaveza, smisao, sistem. Svakako najvažnija je tema današnjeg sastanka, ali svakako naša obaveza svih predstavnika Ministarstva zdravlja jeste da sistem učinimo dostupnim i zdravstvenu zaštitu dostupnim svima. Mislim da je to osnovna ideja ministarstva i da u svakom smislu ova ideja će se primenjivati, jačati zdravstveni sistem, jačati i kapaciteti zdravstvenog sistema, a svakako u poslednjih 10 godina dosta urađeno na temu jačanja zdravstvenog sistema. Dalje ne bih. Dovoljno jasno da za potpitanja nije bilo potrebe. A direktorka Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje očigledno zadovoljna dosadašnjom saradnjom sa Ministarstvom zdravlja bez obzira na personalne promene. Inovativni lekovi, napravljena revolucija. Spomenula sam upravo prošle godine, od juna 2023. smo zajedno uradili off-label terapiju, dakle to je zaista prvi put u Srbiji dozvoljena off-label terapija. Na polju van telesne oplodnje, prva smo država na svetu, kao što znate, po obimu prava o trošku države. Dodaje da je posebno ponosna na uvoz doniranog materijala na plate medicinskih sestara, koje su u odnosu na 2012. povećane za, kako kaže, 138%, a lekarima za 111. Pominje ekspoze nove vlade u kome je zdravstvo prioritet i ne pravi razliku između Grujičić i Lončara. I ostale kolege imale su pitanje za onog koga nije bilo. Gospodin Lončar je takođe bio ministar zdravlja i tada je rekao da će nakon pandemije koronavirusa izneti račun koliko je novca potrošeno za nabavku medicinske opreme tokom pandemije koronavirusa. Gospodin Lončar je evo takođe sada opet izabran za ministra zdravlja, mi taj račun nismo dobili. I sad je moje pitanje za vas, šta ćete vi kao Republički fond za zdravstveno osiguranje učiniti da građani Srbije napokon saznaju koliko je novca izdvojeno za nabavku medicinske opreme? Pitam vas ovo prevashodno zato što je preko RFZO-a bili su raspisani svi tenderi. Hvala. Nova vlada je formirana tek nekoliko dana. Vi postavljate pitanja kao da ministar može u roku od 3 dana sve da... Pitam za vas, ne za ministra, ovo je pitanje za vas. Dakle, kao što znate, isto tako treba da pitate koliko je respiratora nabavljeno, koliko je života spašeno. Zbog čega onda još ne znamo koliko je sve to plaćeno? Rekla sam, kada bude završeno sve, bit će dostupno. Šta kada bude završeno? To da pitate... Molim? Šta kada bude završeno? Ugasila je mikrofon, ali sa usana se čita. Znači, kada bude završeno sve, bit će sve dostupno, ne razumem sada ja vas, zaista. Dostignuće i greške bivše ministarke jasnije izdvaja pulmolog Slavica Plavšić. Zabrana pušenja u zatvorenom prostoru, onda jedna odlična akcija je sprovedena, dozvola nekih lekova i pomagala, recimo, za decu dijabetičare, tu je zaista velika
velika stvar urađena, i možda još nekoliko, ali recimo prošli su nekažnjeno neki koji su zaista morali da budu kažnjeni, ona kako je počela svoj mandat, recimo sa onom vakcinacijom, fiziološkim rastom beba, 760 beba umesto BCG vakcine primili su fiziološki rastvor. Ona je baš zdušno branila tu sestru. Ministri zdravlja su uvek birani po političkim i partijskim funkcijama, nikad po stručnosti i sposobnosti. Profesorka Grujičić je pa jednom rečenicom mnogo htela, mnogo započela, ali na neki pogrešan način, tako da nažalost malo ili ni malo toga nije uradila. I građani su se prisjetili novog ministra koji se u kabinet vratio posle kratke pauze. Prvo je već bio, a onda je pre nego što je bio, bio štošta, tako da je to dosta. Već sam ugodne, onda mi to treba, te njihova zakazivanja mene pogađa, ali ništa ja njima ne verujem, pravda vam kažem. Za dobrobit srpskog zdravstva i svih pacijenata u njemu bilo bi dobro da se ministar financija, makar po partijskoj liniji, Lončaru javlja na telefon. Dina Cepenjer, Televizija Nova.